Najpre, što me iznenadilo, manje putnika nego što sam ja očekivao, recimo za današnji dan, danas je 6. jul. Tako je, danas je 6. jul, pa to je trenutna situacija takva, ona se menja iz časa u čas, što se kaže. E tako, je li ovih dana bilo kolone? Da, bilo je, za protekli vikend je bilo, oko 100.000 putnika je prošlo preko graničnog prelaza Gradine samo tokom vikenda. Da, recite mi, je li to sad Turci od tuda idu, je li to njihovo vreme sad za godišnje odmore? Tako je, Turci, turski državljani se vraćaju kući, početak je turističke sezone. Ima li naših koji idu na more? Ima i naših, naravno, samo što je to daleko manji procenat u odnosu na... Onako, neki utisak u odnosu na ranije. Bile COVID prošle one godine, a sad ima nešto više naših putnika nego ranije. Onako, generalno. Pa, sasvim sigurno, i naših i stranih. Znači, više. Mi smo od početka ove godine preko graničnog prelaza Gradina je prešlo preko 1.550.000 putnika. U ovoj godini? U ovoj godini. A u isti period prošle godine je bilo oko 1.000.000 putnika, tako da je to drastično povećanje. Da. A kako je prošla godina sveukupno bila? Pa, prošle godine je, govorimo znači za celu godinu, preko graničnog prelaza Gradina je prešlo više od 4.200.000 putnika. A to je cifra koja je prosečna neka ili ima i pa, više to, nekada? To je, mislim, neki prosek, da kažem, da. Znači, to je u turističkoj sezoni, da kažem, od 1. juna do 30. septembra, prošle godine je prešlo preko 2.800.000 putnika u 750.000 putničkih motornih vozila. Da. A recite mi, evo krenula je sad sezona, koliko u prvih šest meseci u odnosu, koliko je prošlo? Pa kažem, u prvih šest meseci je oko 1.500.000 putnika je prošlo, preko 1.500.000. Za ovaj juni mesec? Juni mesec ove godine oko 400.000 putnika, a juni mesec prošle godine oko 300.000 putnika. Dakle, COVID je činio svoje, sigurno? To sasvim sigurno i novi putevi, sve to utiče na povećanje broja tranzitnih putnika. Apsolutno, recite mi, Gradina je poznata po svom radu, po dobroj organizaciji, po kompletnoj opremi Gradina u Evropi na jedan direktan način za one koji bi da ne poštuju zakon je jedan prostor koji je za njih veoma težak u smislu iskušenja. Tako je, Gradina je sasvim sigurno rizičan prostor za sve one koji ne poštuju propise. Tako. Prošle godine, kako ste prošli? U toku prošle godine, što se zaplana tiče, bilo je oduzetih stranih sredstava plaćanja u iznosu od preko 1.250.000 eura na graničnom prelazu Gradina. Dobro. Bilo je, znači, preko 7,5 kilograma zlata, bilo je... Imali smo tri, da kažem, veća slučaja sa narkoticima, oduzeto je preko 5 kilograma heroina, preko 5 kilograma kokaina, 13 kilograma heroina, oko 62 kilograma ekstazi tableta i preko 53 kilograma marihuane. Dobro, moram da vas pitam da bi stekli utisak. Ranije godine je to bilo sigurno u većim... Pa, to zavisi od godine do godine. Bilo je većih slučajeva, naravno. Ne kažem da je... Vaš rad ovde je veoma značajan i što se tiče zdravlja mlađih ljudi i što se tiče svega onoga što može da napadne ljudski život, tako da je, em krša zakon, em štitite ljude. Tako je. A recite mi ovih šest meseci ove godine kako sad? Za ovih šest meseci bilo je, znači, takođe zaplene efektivnog stranog novca u iznosu nešto preko 600.000. Znači, to je, da kažem, prosek otprilike kao i prošle godine. Nismo imali većih zaplena narkotika, ali ako pogledamo i prošle godine, zaplene narkotika su bile mahom u sezoni koja je upravo počela i u drugoj polovini godine. Da, oni koriste u gužvu, da.
tako da nadamo se da će ih biti i ove godine. A recite mi, s obzirom na to da ste poznati, da radite na najsavremeniji način, imate i onu zelenu i crvenu, kakva je organizacija rada što se tiče tehnološkog dela, opreme? Pretpostavljam da ste iz godinu u godinu sve bolji. Tako je, iz godinu u godinu oprema carine se osavremenjuje. Već par godina imamo jedan od najsavremenijih mobilnih skenera koji skenira putnička vozila, kamione. U svakom trenutku vozilo u koje se posumnja da nešto krijumčari može da se odvede na skener, da se izvrši skeniranje. Od pre par meseci na graničnom prelazu Gradina je zadužen i službeni pas. Imamo radnika jednog koji duži službenog psa koji je obučen za otkrivanje narkotika, novca, cigareta. I dalje je iskustvo, i dalje procene. Se koristi to, onaj zeleni prostor, crveni prostor? Da, to je, na ulaznoj strani postoji zeleni, da, crveni kanal za za prijavu i neprijavu. Vidim, imam mlađih ljudi, pretpostavljam da oni idu na određene edukacije, na usavršavanja. Edukacije se organizuju skoro svakog meseca. Neke edukacije organizuju Uprava carina, neke u saradnji sa Svetskom carinskom organizacijom i Evropskom. Edukacije su skoro svakog meseca, tako da se carinici obučavaju, usavršavaju. Da li je u planu ovaj granični prelaz eventualno za neko osavremenjivanje i objekata i sve onoga što bi moglo da pruži još kvalitetniji? Ja ovako znam ovo, da godinam ovako. Da li je u planu konkretna... Sigurno je u planu, mislim, to možda nije pitanje baš za mene, ali... Da li ste čuli nešto, recimo... Sasvim sigurno, bit će sigurno i renoviranje zgrade i uopšte, znači, ulagaće se dosta u opremu. Još ovo samo da vas pitam, ovi, ajde da ih zovem prestupnici, ovi ljudi koji pokušavaju da... pretpostavljam da su više strani državljani od ovih naših. Postoji i naši i strani, tu ne bih ja pravio neku drastičnu razliku. Ima i naših i dalje. Naravno, naravno. Možda su stranci u većem procentu, ali ima, da, ima i naših i strani državljani. Šta je prošle ove godine bilo najznačajnije u otkrivanju? Pa ja sam vam rekao, znači to su ti par slučajeva sa narkoticima, bilo je tih nekih većih zaplena i zlata, i prošle godine je oko 7,5 kg zlata otkriveno na ovom graničnom prelazu, ove godine isto nešto manje od 4 kg, tako da... Ja. Šta kaže praksa? Sigurno će i avgust mesec biti opterećena... Sasvim sigurno. Dana prema sasvim Bugarskoj. Sigurno. I avgust i dobar deo septembra. Septembra. Sad nema ovde na ulazu skoro da nema nikog. Na ulazu skoro da nema nikog, tako je. Da. Ti putnici koji sada izilaze, oni će tako u proseku za nekih 20 do 30 dana početi da se vraćaju. Imaćemo avgust mesec, gde će sigurno biti gužvi i na izlazu i na ulaznoj strani. Da, to je ono. Tako je. Da. Nije vaš deo posla, ali ovako, kao čovek koji je dobro informisan, meni je zanadilo gore, do nadvožnjaka su ovi šleperi. Šta je problem? Da li Bugari sporije rade ili je to pritisak veliki sad? Pa to je pitanje više za teretni termin. Da, ali ovako, šta sad? Šta vi... I broj kamiona, broj tih šlepera je drastično povećan u odnosu na ranije. Da. Da. Dobro, evo vam ruka. Hvala mnogo na svemu. Hvala vam. Hvala na gostoprimstvu. Ovo ćemo objaviti, pa ćemo tamo kad dođe vreme za ulaz da ponovo dođemo. Sve najbolje. Izvolite, dobrodošli ste. Hvala lepo.